Vidit ćemo šta ćemo dalje. Naravno, iz ove neke dobre saradnje s Markom, da razgovarali smo bukvalno juče i o tome ko bi možda eventualno mogao da bude trener fudbalskog kluba Radnički. Znači, problem kod Milana Ćirića je pre svega ta profil licenca. Možda mi ne bi mnogo razmišljali oko toga, mislim da je i Milan Ćirić bio jako dobar saradnik Marku Vidojeviću, ali eto, postoji neke formalni razlozi zbog čega ćemo vjerojatno morati da tražimo od trenera. Ali kažem, sutra se igra utakmica, uvek je taj događaj koji je pred nama najbitniji i najvažniji, pa ćemo posle toga razmišljati o eventualno novom treneru.